Carinici su na prelazu Gradina uspjeli da spreče pokušaj krijumčarenja 53 kg marihuane skrivene u fabričkim šupljinama jednog autobusa. I ništa tu ne bi bilo čudno da kriminalci nisu imali živi štit ljude kojima su poklonili putovanje za Istanbul. Kako je carinska analiza rizika utvrdila da bi autobus trebalo detaljno pretražiti i na koje sve načine se krijumčari domišljaju ne bi li prevezli drogu preko granice, o tome ovoga jutra razgovaram sa Slobodanom Tomićem iz Sektora za carinske procedure u Upravi Carina Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našlo. Pozdrav vama i naravno gledalcima. Hvala vam. Da li je ovo vas kao... uprostit ću carinika, je li tako, iznenadilo? Mislim, ja sam bila prilično iznenađena. Ovo sam gledala na filmovima. Ne sjećam se u skorije vreme da smo imali tako upletene i nevine i nedužne ljude koji su se našli u neobranom grožđu, misleći da idu na besplatno putovanje, a zapravo prenose tu količinu droge. Je li ovo za vas nešto što je kao dobar dan? Pa, nažalost, ne možemo baš reći kao dobar dan, ali iskustvo je pokazalo da nije ni prvi ni jedini slučaj da se ljudi, što ste vi rekli, nevini ljudi, dakle ljudi koji ne znaju i ne znaju celu priču vezanu za konkretno putovanje, iskoriste da bi se preneli narkotici. Bilo je tih situacija i ranije, doduše ne u ovako masovnom broju, da ja znam. Međutim, problem nije u pokušaju, budimo realni. Droga se prenosi, jednostavno prelazi granicu. Carinska služba kao izvršni organ je tu da obezbedi sprovođenje propisa. I mi to radimo. Mi smo za to obučeni, mi smo za to opredeljeni. Trudimo se da budemo i uspevamo visokoprofesionalna odgovorna služba koja izvršava ono što se pred nju postavlja. U tom smislu vas je interesovao ovaj detalj. Negde, recimo, pre jedno dva meseca je u kombiju koji je također prevozio putnike, u podu tog kombija je pronađena također znatna količina narkotika. Putnici nisu znali, bilo ih je manje, ali kada je izvršena detaljna kontrola i provera prevoznog sredstva, utvrđeno je da je ceo pod... da se našao, kažem, uopšte nije za šalu, ali da se našao, kažem, izolovan paketićima koji su sadržali takođe marihuana. A šta se ovde konkretno desilo? Ono što smo uspeli da pročitamo iz vesti i medija jeste da su carinici zapravo posumnjali da nešto nije baš kako treba kada su čuli od putnika da su to putovanje svi dobili gratis. Tako je. Koliko je tu bilo putnika? Kako je izgledala cela ta akcija? I da li je to bilo slučajno ili se takve stvari otkrivaju na dojavu, što kažu, da li sad koliko autobusa prođe, doduše sad zbog korone možda i ne toliko, ali inače kada bi se svaki tako detaljno pretresao autobus, na šta bi to ličilo? Kako je ovo u ovom slučaju konkretno izgledalo? Evo, nešto smo polomili za sreću. To je dobar znak, da. To je dobar znak, da. Pre svega, carinike ništa ne može da iznenadi. Jednostavno, oni su usredsređeni na svoj posao. Njihov posao je da, kada su na graničnom prelazu i vrše provere, te provere vrše u okviru sistema koji razvijamo, sistem analize rizika, koji ukazuje na viši ili niži stepen mogućnosti da, ajde da se tako izrazim, nešto nije onako kako se predstavlja. I šta se dešava? Dolazi autobus? Autobus je došao na granični prelaz. Pazite, interesantno je da je to autobus domaći, niških registarskih tablica, da su vozači njih trojica, svi sa naših prostora. Trojica imaju naše državljanstvo, s tim što jedan ima dvojno državljanstvo, ali to sad nije bitno.
jednostavno, analiza rizika je nama ukazala na mogućnost da stvari nisu onakve kako se na prvi pogled prikazuju. A to je da su ljudi pošli u šoping turu. Pazite, očekivano bi bilo da se taj autobus čeka pri povratku. Šoping tura, ko zna šta je ko kupio, ajmo da vidimo i tako dalje. Međutim, u ovom slučaju postojao se indicije da je potrebno autobus detaljno pregledati. A na osnovu kojih indicija? Kako se procenuje? Pa ne bi ja sad baš ulazio u sve detalje. A dobro, vi recite šta smete da kažete, ja vas pitam sve što me interesuje. Između ostalog, u celoj priči je značajno reći da se protiv organizatora, dakle vozača, vodi krivični postupak, odnosno priprema vodiće se krivični postupak, te onda i u tom cilju ne možemo baš sve detalje izneti. Vi šta smete, znate. Ali u svakom slučaju, bilo je interesantno da kad su se prijavili radi carinske kontrole i kada je carinik obavio razgovor sa putnicima, pazite, to je uobičajeno, to je rutina, saznao je nešto što je bilo interesantno, a to je da su svi putnici u punom autobusu povedeni na gratis putovanje koje je obuhvatao šoping u Istanbulu. Jednostavno, taj trenutak podrazumeva, kažem, analizu rizika. S druge strane, profesionalno osposobljene carinike koji se trude i rade svoj posao odgovorno i savjesno, naveo je na to da detaljno podvrgne kontroli autobus. I nije puno trebalo, pazite, nije nama ni prvi put da na tom mestu nešto pronađemo. Dakle, često valja reći da ono što neko smisli kao vrhunsku ideju da prenese robu, vrlo verovatno su carinici to već videli. I upravo je u tom trenutku, pazite, govorimo o bunkeru, dakle posebno prilagođenom prostoru u autobusu, koji se nalazi iza mesta vozača, gde počinje red sedišta, znači prva dva sedišta iza vozača, to je praktično što narod kaže na točku. Dakle, tu postoji fabrička šupljina između blatobrana i nosača sedišta. U ovom slučaju carinik je skinuo zaštitu koja podrazumeva onaj prostirku i video je da je na tom delu nešto rađeno. Samim tim, apsolutno je bilo jasno da je potrebno detaljno izvršiti kontrolu, započeo je kontrolu, utvrdio je na osnovu mirisa vrlo karakterističnog šta se unutra nalazi. Vozilo je, autobus je upućen na skener. Skenerom je vidio... Evo imamo sad te snimke, ovo što pričate, to je ta šupljina. Da. Dobro. Dakle, na osnovu toga smo zaključili da je u pitanju su narkotička sredstva, konkretno marihuana, i da ceo postupak moramo da nastavimo uz odobrenje javnog tužioca i uz asistenciju, odnosno prisustvo organa unutrašnjih poslova, jer je ova situacija automatski ukazala na postojanje krivičnog dela. Ono što sada želim da vas pitam, ne da bismo sad, ne znam zbog čega, ulazili u detalje, ali mislim da je važno zbog gledalaca da znaju kako eventualno može, ne daj Bože, da se dođe u tu situaciju, da se nađeš u autobusu koji prenosi drogu, a da to i ne znaš. Šta su rekli carinicima putnici? Kako su oni dobili to putovanje? Je li njima plaćeni šoping i putovanje ili samo put? Dakle, kako je to organizovano? Nisu se ljudi previše bavili. Znate, kad neko danas dobije nešto gratis... Prihvataš odmah. Prihvataš, verovatno je to bilo na lokalnom nivou. Neka informacija, obaveštenje, ljudi su se prijavljivali. Jednostavno, izgledalo je vrlo pitko, interesantno. Pogotovo danas u vreme korone, u situaciji nemogućnosti putovanja, onako kako su ljudi navikli. Ovo je izgledalo kao neka idealna kombinacija, lepo proveden vikend. Svako imao ideju šta bi kupovao i tako da jednostavno o tome previše nisu razmišljali. To pokazuje pre svega jedan prilično
suptilan način na koji su organizatori, konkretno ljudi od kojih je zatečen narkotik, vidjet ćemo da će biti i kako nastavljeno i presuđeno, ali koliko su oni s pažnjom pripremali putovanje. I uglavnom se transport na ovaj način pažljivo priprema, pokušava se da se ostavi utisak kao da je sve najčistije i da nema mesta nikakvog sumnje. I to je najbolje raditi s ljudima koji o tome nemaju pojma. Apsolutno. Tako da, kad kažete kako se zaštititi, jednostavno, ljudi kad kreću na put moraju da znaju da prelaze bar jednu, a najčešće i više državnih granica, da su dužni zbog sebe, onih sa kojima putuju, najčešće svojih najdražih, da se obaveste o propisima. Naravno, ako govorimo o narkoticima, nije potrebno specijalno upoznavanje. Svima je jasno da je to nezakonito. Međutim, u konkretnoj situaciji dešavalo se, recimo, da neko putuje sa saputnikom pored sebe, u razgovoru se oni nekako zbliže, i kada se pojave na graničnom prelazu, taj putnik, recimo, zamoli svog sagovornika da mu pomogne jer ima puno stvari i da prenese neku kesu. Da, zato nas i pitaju na aerodromu često, jeste ostavljali svoj prtljag tako da ga ne vidite. Naravno, ne bi bilo prvi put. Stoji obaveštenje da vodiš računa o svom prtljagu, da te neko ne bi nešto... Sami ste odgovorni za ono što nosite, dužni ste zbog sebe, naravno, pre svega, da vodite o tome računa i nikako takve situacije, sporadične situacije kada upoznate nekog, ne smete dozvoliti da se uvedete u nešto što može da bude problem. Pazite, možda ne mora. Da. Ali u svakom slučaju ostavlja mesta sumnji i valja o tome voditi računa. Kakve su šanse, sad da ne ulazimo, istraga će dalje pokazati, ali iz vašeg iskustva do sada da recimo vozač ni on imao pojma šta mu se nalazi u autobusu? Je li to realna priča? Pa, pod uslovom da je koristio sve te supstance koje su zatečene u prevoznom sredstvu, onda je realno. Znate, u svakoj drugoj situaciji vrlo teško je da neko ko vozi taj autobus baš ne zna i nema predstavu o tome. S druge strane, sam postupak podrazumeva ozbiljnu logistiku. Tu mora, jednostavno, po prirodi stvari biti uključeno više ljudi, ali na ovim prostorima je čim zna više ljudi, automatski se priča širi, tako da u nekom krugu ljudi sasvim sigurno je jasno da je postojala namera i da je postojao jednostavno plan na koji način će se to izvesti. A kako su reagovali putnici? Putnici normalno, kako bi bili. Bili su stvarno zatečeni, zbunjeni, neočekivano. I šta će sad biti sa njima? Dakle, da li oni će biti sigurno podvrgnuti i saslušanju, da li će biti svedoci, da li mogu da oni snose nekakvu odgovornost, ako nisu znali, mada može i među njima da bude neko ko je znao pa se pravi... Upravo ste sad pitanjem i odgovorili delimično. Pre svega, to je stvar krivičnog postupka u koji naravno nećemo ulaziti, ali svi putnici će naravno biti saslušani na sve okolnosti koje su dovele do trenutka kada je zatečena ta količina narkotika u autobusu, pa će se nakon toga nadležni organi opredeliti za način za dalje vođenje postupka. Kako su se osjećali? Pa pazite, svakako su shvatili da neće stići do Istanbula na besplatnu shopping turu. Vratit će se kako ih organizator bude vratio, ako bude takvih, ili će morati da se snađu. Dakle, u jednom su vrlo neprijatnoj situaciji. Jednostavno, želimo da verujemo, bez krivice uveden. Međutim, to je opet deo koji će drugi nadležni organi, sasvim sam siguran, istražiti i utvrditi do kraja. Mi smo naš deo posla uradili maksimalno korektno, maksimalno profesionalno, poštujući sve propise za koje smo nadležni da primenimo i naravno sarađujući sa drugim državnim organima čija je nadležnost suzbijanja
proizvodnje i stavljanje u promet opojnih narkotika, kako se ovdje zove. Da li su ta grupna putovanja autobusom uvek sumnjiva carinicima i koliko je zapravo to opasno? Koliko moramo da budemo oprezni? Ili to opet ne mora da bude pravilo? Postoje razni načini. Vi ste rekli da skoro i da ne postoji nešto za što carinici nisu čuli, ali dogod prolazi droga, dogod ona nađe svoj put, znači da se ipak i krijumčari i kriminalci dovijaju na sve moguće načine da budu korak ispred. Naravno. Da li uspevaju da budu korak ispred? Pazite... Ponekad. Ponekad, da. I budimo realni, ono što mi pronađemo, ne smemo i ne verujemo sami da je to apsolutno svaka pošiljka koja prolazi preko graničnog prelaza i to nam je motiv više da se trudimo da dalje razvijemo naš sistem analize rizika koji će nam ukazati i koji će nas usmeriti na one situacije gde je neophodno izvršiti detaljnu kontrolu. Siguran sam, jasno je, da je nemoguće pregledati svaki autobus. Jednostavno, to bi podrazumelo... Koliko često se dobijaju dojave? Pa, znate kako... Ili ovako nasumično češće... Mi se ne oslanjamo na dojave ili samo na dojave. One, naravno, u saradnji sa drugim državnim organima, ne sumnjam da ih ima. Međutim, upravo smo i na tome insistiramo da razvijanjem analize rizika sopstvene, sami upravljamo procesom pregleda robe na granici, jer je to naš posao, i očigledno to nam polazi za rukom. Carinici su i edukovani i trenirani da vrše te kontrole. Imamo respektabilnu tehniku koju možemo da se služimo i služimo se. Konkretno ovaj autobus, kada smo se suočili sa situacijom da neke robe tu ime i da to najverovatnije se radi o narkotičkim sredstvima, a ceo autobus je podvrgnut detaljnoj kontroli na skeneru. I slika na skeneru je pokazala da postoji količina robe upravo u tom prostoru koji je pregledan. U tom trenutku, znači, mi smo zastali, obavestili nadležne organe, sačekali izlazak javnog tužioca, organa unutrašnjih poslova i tada nastavili i utvrdili o kojoj količini robe se radi. Ali, znate šta, interesantno je da i u manjim pošiljkama mi pronalazimo narkotička sredstva. Upravo zahvaljujući posvećenosti, zahvaljujući iskustvu, analize rizika. Jer zamislite da u kolima pronađete dva zatvorena tetrapaka sa sokom. I on je na prvi pogled, znate, kada promućkate tetrapak, tu se osjeća tečnost, vidi se, carinik otvori i unutra pronađe paketiće sa narkotičkim sredstvima. U pakovanju kafe, relativno skoro slučaj, je također pronađeno narkotičko sredstvo. Bilo je indikativno što neko... U kesici, ono, tipa 100 grama, 200 grama. Pronađeno su narkotičko sredstvo. Znači, velika pažnja, velika usredsređenost na posao koji se obavlja, što bi mi mogli stvarno da kažemo visoka profesionalnost, stalno učenje, stalno napredovanje, pazite, nove tehnologije dovele su do novih mogućnosti prenošenja robe. Jeste. I koliko to, evo, mogu i tako da se izrazim, koliko pratimo trendove? Apsolutno. Kažete, edukacija, učenje, razgovori sa kolegama iz drugih zemalja, razvijenih zemalja, koliko to znači? Pa, svakako da znači. Razmena informacija, zajednički treninzi, zajedničke obuke, svakako da tome doprinose. Ali, kažem, opet, mi se trudimo da mi sami, što bi se reklo, u tome napredujemo. Apropo korišćenje novih tehnologija, relativno skoro takođe na ispostavi Gradina, na graničnom prelazu,
Kontrolisan je jedan skupoceni automobil, Porsche Panamera, hibrid. Hibrid znači ima pogon i na gorivo i na struju. I carinik je posumnjao kada je otvorio prtljažnik i video baterije koje služe za pogon na elektromotor. Posumnjao je na jednoj od baterija da nešto nije kako treba. Otvorio je to i unutra pronašao 13 kg droge. Dakle, samo želim da kažem da je ozbiljna posvećenost potrebna da vi obratite pažnju na sve detalje. Svaki detalj, pa da. I da u tom slučaju vam to donese rezultat. Tako da... A kažite mi šta vas, evo sad ste pobrojali neke od načina, šta vas je do sada onako negde najviše zaprepastilo, šokiralo, šta vam je ostalo upečatljivo, na koji način se sve može prenositi droga preko granice. Šta vam je ovako? Ili da ste čuli od kolega, nebitno, iz neke druge zemlje? Znate, svaki slučaj je negde slučaj za sebe. I bez obzira koliko mi razmenjamo informacije i znali za mogućnosti... Ko je bio najkreativniji, to sam htjela. Koji je najkreativniji zvuči? Ja ne znam. Meni je recimo ovo sa sokom bilo stvarno vrhunski. Onda da li možete da verujete da je u tegli kreme, pomade, unutra bila smeštana droga. Zatim, pazite, jedan je, duše govorimo o graničnom prevozu na aerodromu, čovjek je vrlo nezgrapno hodao, što je cariniku navelo da proveri obuću koju je čovjek nosio na sebi i u toj obući, u džonu patika je također pronađena droga. Koliko često, evo za kraj samo još i to da vas pitam, se ljudi u sebi prenose narkotike? To smo gledali po filmovima, serijima. Ima, naravno i toga. To se u žargonu osobe koje tako prenose zovu mule. Njih je relativno lako identifikovati. Evo, pazite, za poslednje 3 godine mi smo uspeli da otkrijemo i zadržimo blizu 6 tona narkotičkih sredstava. Najviše, naravno, onoga što je i najkabastije, marihuane, kanabisa, mada je bilo svih mogućih narkotičkih sredstava. Međutim, upravo tim našim dostignućem uspehom želimo da pokažemo, da znamo, hoćemo i da možemo da uspešno radimo profesionalno, savjesno i odgovorno na svoj posao i da pošaljemo poruku da su granice apsolutno nesiguran put za sve one koji se bave kršenjem propisa i prenose robu na ovaj način, ne mogu da reći robu, nego robu koja je jednostavno u posebnom režimu. A s druge strane, želimo da omogućimo da svi oni koji se poštuju propise i koji se pridržavaju njih, što efikasnije, što brže i što bolje pređu granicu, da im ona ostane praktično u lepom spomenu. Da ne osjećamo posledice toga svega što vi radite. Tako ćemo i da završimo. Mnogo vam hvala na odvojenom. Hvala vama.